Ándale. Ja sam roden u Sjenici. Živim u Istanbulu. Dobro stane. Daj, ne moš, da ti je, da ću do tremu. E, u trema ga za... Neću. A kad ne mora da... Dobro, nije sve. Pa, svoje se voli, nema, ne može da se zaboravi. Pa ovo je od naših starih paradedova, dedova, na vas, na nas, na našu decu i produžuje i bit će. Nema da ne stane. A šta ti se posebno sviđalo? Posebno mi se sviđa za naš narod što zapazili jednu staru i prošlu dedovinu naših dedova. Pa bio sam pre jedno 10 godina, a češće prolazim kroz bivšu Jugoslaviju, kroz Novu Srbiju, često dolazim u naše krajeve, u naša mesta i eto tako. Šta kaže vaša supruga, kako se zove? Nešto, neko on bolje poznaje ovde, ja ne znam, ne poznajem. A sve mi se sviđa, sve je u redu, sve je fino. Veseli se, raduje se svako vašima. Mnogo vam je lijepo. I lijepo se sprovedite i lijepo da živite. I da ste bivni, da ste složni i da ste najbolji. Hvala. Dobro, upoznali se dosta prijatelja. Niste davno nas. Pa imamo stari prijatelja, ima novi prijatelja, ima ovdje je moj rodni kraj, moje mjesto.
nisam ništa izbacio iz onog običaja, iz onog detinjstva. Ovo je naše, moje mjesto. A tetke ste kaže, ono? Ja jesam Bogom obradovala se što mi je došao sestrić i snaha sam tako sam se obradovala. Ako Bog da, i opet da ni dođu. A zdravo i veselo da ni odu i opet zdravo i veselo da ni dođu. Imam sina, imam dve ćerke. Nije oženjen, ali treba da se ženi. Ženit ćemo ga. Pa po našim običajima ne bi loše bilo. Pošto ja sam od 58. u Tursku, u Istanbulu. Ali ipak živimo onaj život što smo naučili od detinjstva. Pa ne bi loše bilo, pa i sin da je to, da produži, da svoje je ono nešto svoje, nema, i eto tako. Pa nadam se da ću doći, bit će toga, bit će dolazanje, bilo je i bit će, produžit ćemo ovo. Nije za posljednji put, nadam se, eto tako. Hvala vam. Nema na čemu, hvala i vama. Želim mir i zdravlje. I pravo na život, ljudskog života. I eto tako. Specijalno su sestre za rodbine. Hvala.